Bla, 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 bla. Zdravo dragice i dragići moji, dobrodošli u moju kuhinju. I da se ne lažemo, ovo je onaj video kad ja pravim lumpije. Tu ću vam staviti tu gore. I dok se onaj fil za punjenje hladi, ja ću da vam skarabuđim nešto na brzinu. Ovo ima milion varijanti i svako pravi na neki svoj način. I ja sam razmišljala da li da vam snimim to ili da vam ne snimim. Opet rekao, ajde, čisto da vas podsjetim, nekad se zna, a često se pravi, onda posle se toliko puta jede da dosadi, pa rekao, ajde da vas podsjetim malo. Idealno je za ovo što ne treba ni mikser, ni sudovi, ni ništa, znači bukvalno sa varjačom završimo to. E sad, odmah ćemo da krenemo na posao. To nam je onaj poznat recept kad se sve meri na čaše. Ova čaša je od 2 deci, a nju uvijek čuvam kao merica. Ona je merica bila za onu mašinu za hleb što se mesi, što i peče i mesi. I jako mi je zgodno i čisto je koristim, tako da mi je to moja rođena. E sad, kolače ko voli višnja, meni su ovo omiljeni kolači, naročito leti, kad ima onako višnja pa malo to kiselišme razdrma. Idemo da merimo. Prvo ćemo ovo suvo da merimo. 1,5 čaša šećera. I sad ako stavite malo više, manje, to niko se neće buniti. Šećer, evo ja sam i prosula. I odmah ću u to da stavim vanil šećer i prašak za pecivo. Ovo je bio prašak za pecivo, sad vanil šećer. Jer nema kolača bez vanil šećera, je li tako? E sad ćemo to malo ovako promešamo, naročito ovaj prašak za pecivo, on zna nekad da bude u grudvicama. Sad idemo na ove mokre stvari. 4 jaja, ova moja prljava kokošija. Ako su jako mala jaja, možete staviti 5. Ova moja su neka, ona biološka jaja, pa su jako velika. Ali ništa vam neće nauditi ni promeniti, tako da, eto ja stavim 4, vi stavite koliko vam odgovara. To ćemo malo da izbućkamo, čisto da se ovo jaje bolje se nekako razbije u tom šećeru. I onda idemo na ove, što bi ja rekla, mokre sastojke. To je dobro da tim redosledom idete čisto, s kolačom to nema nikakve veze, to ima veze s vama. Čisto da ova čaša vam ostane suva, da ne morate 4 čaše da imate za 4 ovako. Evo ovako. To smo ubućkali. Prvo ćemo da idemo da stavimo ulje. 1 čaša ulja. Evo je. I na kraju ćemo staviti jogurta, 1 čašu. Sad ja koristim ovaj grčki jogurt, zato što volim da ga jedem. A može sasvim da bude dobar i onaj običan jogurt. Zašto sam prvo stavila ulje? To ću sad da vam kažem. Zato što ovaj jogurt iz ove nauljene čaše ovako lepo ispadne. I čaša vam malo kad otresete bude čista. Kačuga ne, ali čaša da. Eto, znači čisto nešto da vas onako posavetujem da vam olakšam posao. I sad to sve izbućkamo i to je naš kolač. To nam je testo. Ja sad s vama pričam, a šta sam zaboravila? Pa zaboravila sam, evo im nešto mi je retko testo. Zaboravila sam naravno brašno. Nešto mi se ovo često dešava u poslednje vreme. S obzirom da je isti dan kad sam zaboravila da stavim i onaj mihun u lumpije, onda nećemo pridati velikom značaju, daćemo ga samo za danas.  2 čaše brašna. 1 čaša ulja. 1 čaša brašna. 2 čaše brašna. 1 čaša ulja. 1 čaša brašna. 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 1
to je trebalo odmah one suve sastojke. Sad moram da nađem drugu čašu. Od 2 deci. Nisam uzela drugu čašu, nego sam jednostavno oprala ovu. Ovo je moja rođena. 2 čaše brašna. Evo ga. I sad ćemo to sve zajedno da sjedinimo i konačno smo dobili naše testo. Znači uopšte vam ne treba mikser i nema pranja, nekih velikih sudova. Sve završite u ovoj jednoj činiji. Ovo je kolač koji mogu i muškarci da naprave i oni koji nemaju puno iskustva u kuhinji ili jednostavno kad hoćete da uživate sa vašom decom, sa vašim unučadima, pustite ih malo, nek se i oni zabavljaju, nek naprave kolač i posle će da se ponose na taj kolač, kao oni su pravili. A nije ni bitno toliko što će oni napraviti, nego je bitno vreme koje ćete provesti zajedno. To je od neprocenjivog značaja, da imamo taj socijalni kontakt, ne samo preko socijalnih medija i telefona, nego ovako na starinski način da se družimo. Evo ga, testo gotovo. Sad idemo dalje. Znači testo vam je bitno da nema onih grudvica, a ako ovako budete radili uopšte neće grudvica biti zato što vi to suvo prvo sve onako polako izmišljate. Pleh, napisat ću vam dole koje su dimenzije, uvek koristim ovaj za ove kolače. I sad ću da probam opet ono ulje u spreju. Sad ću malo više da nafajtam. Tako, od prilike. Nije jasno samo zašto smrti toliko na alkohol. I jednostavno ovu smesu što smo nabućkali prebacimo u pleh. Vidite koliko je to jednostavno. Ovo čas posla. Evo je. Ne treba vam na vagica da merite, znači sve na čaše. Nekad su bile one čaše od 2 deci od jogurta. A sad vidim da su i njih nešto smanjili, sad je kao 200 grama, valjda 180 ml. Znači nije 2 deci, da se ne prevarite. Nađite neku vašu rođenu čašu i tu da vam bude za kolače. Evo ga. Sada dolaze višnjice. I sad ću da vam kažem malu tajnu. Ovde idu najbolje smrznute višnjice. Zbog čega je to tako? Ja sam jednom, uglavnom sam koristila smrznute višnjice i nisam nikad i čekala da se odmrzava. Ja to, znate, ako mene mora biti na brzinu sve. I jednom prilikom rekao, ajde sveže višnje ubacim ja. I šta se dešava? Znači, zapamtite, ako višnje nisu smrznute, one će potonuti skroz na dole. Možete onda to preokrenete. Ali ovako, ako stavite smrznute višnje odgore, one će samo malo upasti unutra, a viri će gore. I to je jako lipo. Bar meni. Lipo i onako nema veze ako propadne, ali ovako je baš onako dekorativno izgleda. Koliko višanja? To zavisi od vas koliko volite. Ja to onako od prilike. Ovde ja mislim da ima 400 grama. Naravno da nećemo sve iskoristiti. Nego da pokrije, da bude svuda za svaki zalogajčić da imamo višnju, da ne bude onog žutog. Znači, može više, može manje. Na vama je da odlučite. Igrajte se kako god vama odgovara. Evo ga. To bi bilo otprilike tu. Ovde nema, ovde nema. Ovde je jedna višnja. Ovde je, kao to sad ja precizno stavim, jedna višnja ovde, jedna tamo. Koliko je ovo pakovanje? 700 grama. Znači ja sam stavila negdje oko pola kile višnje. Mislim. Sad idemo da pečemo.
Ja pečem na 170 stepeni i treba će negdje oko pola sata. Napisat ću vam tačno koliko treba. Evo, dragi moji, gotov nam je kolač. Trebalo je kod mene 45 minuta da se ispeče, a ako niste sigurni ili pečeno ili nije, samo uzmite ovako nožić, jedan, neki kažu sa čačkalicom, ali meni je bolje nožićem, bolje se vidi. I proverite ovako u sredini, ako nož izađe čist, onda je pečeno. Ako ostane testa na nožu, onda niste nešto dobro uradili, to jest treba da čekate. Dobro je što se ona ovako lijepo odvoji. I sad jednostavno isečemo kocke, željene veličine i možemo da služimo. Ovo se uglavnom služi sa šećerom u prahu, a ako želite da napravite onako finsericu da vam bude za goste, jednostavno izlupajte šlag, slatku pavlaku i stavite od gore i možda jednu višnjicu i to vam baš bude onako svečano. Kolač na brzinu, a svečano. Na kraju krajeva radi se o tome da se ljudi posluže i da vi ljude ugostite, a koliko ste vremena proveli za spremanje toga, to nikog nije briga, to je vaša stvar, jel tako? Treba da olakšate sebi posao. Ovako, lako se to seče, višnjice se vide odgore. Uzmem jednu lijepu ovako tasnu i nešto čime da izvadim. Znate da ovaj prvi red baš nije, ali dobro je izašlo. Čak je sprej odradio svoje. I naravno da sam trebala da sačekam da se malo olade. Kad ne mogu da dočekam, odmah hoću sve da vam isprezentujem. Kad slažete ove kolače, mene su starije žene učile, pa kad imate onaj ćošak, jel, ivicu, ovdje sa strane, onda to slažete unutra, kad gledate odavde, sa koje god strane, da se vide lepi kolači. To je jedan trik naših baka. A ove srednje, što su lepe svuda okolo, njih ostavite za odgore. To je kao reprezentativni deo. Evo ga, reprezentativni deo. Tako. Sad ću da uklonim jedan reprezentativni deo zato što ću morati da probam, jel? I malo šećera u prahu. Kao i obično. Da ukrasimo. Jujujujuju, šta god lipo. Šta god lipo. Evo i kolačići. Očas posla gotovi. Lepo sam ih složila sa licem napolje. Evo vidite kako izgleda fino. Višnjice su i unutra i od gore, nisu pale na dno, dno je čisto, lepo. Evo ga. I sad ide degustacija. Savršeni. Mekani, oni se ni ne osuše brzo ni ne ostare, zato što ima ulja u njih i ulje im drži tu vlažnost. Savršeni su. Toliko za sad od mene, dragice moje, dragići moji. Kolač na brzinu. Ćao, ćao. Ćao, ćao. Vidimo se.